Dobro jutro. Dobar dan. Dragi moji drugari, draga moja drugarko, dragi moj drugaru, drago moje momče, drago moje devojče. Još malo o najsvrsishodnijem i najcelishodnijem. Još malo o najsvrsishodnijem i najcelishodnijem pojmu. A to je pojam najmanji utrošak rad sa najmanjim utroškom energije, a što većim učinkom. Dakle, ovdje što većom učinkovitosti, to jest efektom, to je koja je strančica, strana reč. Hvala sunce što nam sijaš energiju i vibraciju života, kada vidite mi na te. Rad sa najmanjim utroškom energije i vibracije, a što većim učinkom, je jednostavno. Najjednostavniji primjer. Pominjao sam juče u videu, u prvom videu, da sunce se ne nadpreže da sija. Ono se raduje što sija život putem vitamina, vibracije i energije i putem vitamina D u okolini. Cvijet se ne napreže da raste, nego raste jednostavno i bez napora. Tako, takav vid rada preslikana na ljudski rod je istina. Ko priča istinu, on je miran, staložen, vesel i radostan. Ako priča ono suprotno, ne istinu, on je uvek u tenziji da li će ta njegova neistina da se da se uvidi da je neistina. Rad sa najmanjim utroškom energije i vibracije, a što većim učinkom je biti pošten i pravedan, jer tada ti je srce mirno, staložen si, vesel i radosno. Onaj koji prisvaja tuđe on je stalno u tenziji da li će da ga otkriju, da li će da to njegovo nepoštenje i to delo nepristojno i ružno otkriju nadležne institucije i da ga kažu. Ali on ne shvata da je tim prisvojenjem tuđe imovine, tuđe reči, tuđeg svega što je tuđe, sebi najviše naštetio. Jer kružnica
mora da dođe na početak. I on će dati. I njemu će neko vratiti to otuđenje. Taj neko će otuđiti njegovu imovinu da bi on spoznao da je loše uradio. Dotad ako se ako ne ublaži posljedice, znači tog zatvaranja kruga, ako ne vrati tu prisvojenu tuđu imovinu, ne vrati vlasniku i tuđe sve. Još jedan vid. Još jedan vid najcelishodnijih grada, odnosno najmanje utrošene energije i vibracije, a što veće učinka, je živeti u miru. Mir je najidealniji vid bivstvovanja, vid života. Sloga je najidealnija, najidealniji vid života, vid dešavanja. Obudrenje je najidealnije, naravno, ali ti ne možeš da sad kažeš puj pike ne važi, ovaj moj dosadašnji život, rad, postupanje, reči, misli, vizije, ajmo ponovo. Ne, nego onoliko vremena koliko si utrošio na te sve nepozitivne misli, reči, postupke, vizije, ružne vizije, misli, postupke, dela, reči, misli. Pa bar duplo moraš da napuniš prostor energijom ispravnih postupaka, ispravnih reči, ispravnih misli, ispravnih vizija, da bi tek tada počeo da uživaš u onome vidu najmanjeg utroška energije i vibracije u životu. I budeš veseo i radosan. Ja to radim decenijama. Meni je taj vid utroška najmanjeg energije i vibracije lagan. I ja ga gotovo stalno činim. Naravno, ja sam čovjek, nisam kamen. I ja nekad skrenem sa one staze, sa onog putića. Gdje si kuca? Sa onog putića uskog koji vodi u sveopšti napredak. Ali vrlo brzo se vratim na ispravan pravac, na ispravni pravac. Tako da moraš da, ono što rekoh, najmanje duplo uradiš sve kontra. Ako si stalno viko je katastrofa, skupoće, nema posla. Ima posla, uvek ima posla. Samo je pitanje da li si ti vredan da malo tražiš, nađeš i možeš da biraš one poslove koje ti odgovaraju.
Ja sam u toj poziciji da biram. Posao koji mogu em najlakše da obavljam, mada su malo odgovorni, a u tim poslovima ja uživam. Ja živim uživalački način života. Ja ponekad se desi da dođe mi sat, dva vremena pre smene odradim, jer koristit će firmi, bit će zaštićena, a meni će priuštiti uživalački osjećaj življenja. E, to je ono što vodi napred. To je svemir u malom, koji je čovek pre 2000 godina pričao o istim tim mernim vrednostima, samo se ga oni koji imaju interes, koji su lažno svedočili, izopačili njegove reči, stavili mu ono što nije rekao u usta. Jer ti kad lažno svedočiš, dok nije bilo kamera i dok nije bilo puno ljudi pre 2000 godina, mogo si lažno da svedočiš i da tvoje lažno svedočenje bude istina posle 100 puta ponavljanja. Ali sad, u eri kamera, u eri mikrofona, da ti lažno svedočiš, ne uspeva. Jer kad tad neko će snimiti taj događaj, dešavanje, i kad tad će objaviti onako kako se stvarno odigralo dešavanje i događaj. Prema tome, sve si ti, sve je objašnjivo. Hvala na slušanju, praćenju, čitanju, gledanju, ali hvala vrlo od srca. Hvala vrlo. Tako da, uživački život je vrlo moguć. Raj je vrlo, što je jednakost za uživalački život. Raj je dostižan. Uživalački život je dostižan. Sve si ti, sve objašnjivo. Nikakvih pod znacima navoda čuda nema. Sve je tvoja, sve je to tvoja energija i vibracija posejana u nekom ranijem vremenu ovoga života, ove stvarnosti, ili takozvani repovi iz ranijih života i stvarnosti tvoje svesti, koji nisu stigli da se ispune u tim stvarnostima i životima, nego postali su i u najpreciznijem energetskom i vibracionom trenutku sačekali ostvarenje. Da bi se tvoja svest razvila, nekoliko sam tu puta ponovio, od instinktivne svesti, pa preko gde je u instinktivna svest u biljci mesožarki, koja otvori cvet
i stan elektri ili instinkt ili gusenica na cvet i ono, hop, tako se hrani. Preko osjetilne svesti, gde se cvet skupi kad je hladno ili kad pada kiša. Preko opažajne svesti, gde je svest u kući, maci, vuku, kravi, koje životinje sve vide to, ali ne mogu da objasni šta se oko njih dešava i zašto, kako, do čovečije svesti, razumske svesti, jer čovek je najrazumnija, trebalo bi čovek da bude najrazumnija životinja koja hoda zemljom po razvitku svog razuma i svesti, pa preko saosećanja i savesti i saosećanja prepoznati posustale i oboditi sve, preko svesti i saosećanja prepoznati posustale i oboditi da se što više približe i da što pre počnu da uživalački žive, do savesti da ona ono što je napisano u knjizi nad knjigama ne čini drugome ono što ne želiš tebi da čine drugi, do savesnosti ispunjavanja svojih obaveza. Ako si preuzeo, ako radiš jedan posao, savesno ga ispunjavaš. Ja na poslu sam zadužen za nadgledanje. Nadgledam. Samo mi oči svetljaju sa jednog posetioca na drugog posetioca. I tako savjesno ispunjavam svoje dužnosti obavezu. Možeš i ti to, dragi drugaru, draga drugarko, drago momče, drago devoče. Vrlo je lako stići do tog nivoa momenta razvoja svesti. Ovo lično ti fali do tog momenta, momentuma svesti i uživalosti života. Hvala na slušanju, praćanju, gledanju, čitanju. Hvala vrlo. Vidimo se. Svako dobro.